Ministar prosvete Mladen Šarčević rekao je da od 1. juna mogu da se organizuju đačka putovanja. Ipak, maturanti će, ukoliko su imali predviđena putovanja u inostranstvo, morati da ih zamene nekom destinacijom u Srbiji. Prosledio sam dopise školama i oni sada imaju opciju da završe dogovorena putovanja. Cilj je da oni koji žele da iskoriste putovanje to i urade, a oni koji žele zamensko putovanje ili voucher to mogu da uzmu. Ko želi novac, on ima i tu opciju, ali postoji neki vremenski kod za to, rekao je Šarčević za portal nova.rs. On je ocenio da će organizovanje đačkih putovanja biti jednostavnije za đake mlađih razreda. Mlađi razredi osnovnih škola nemaju neke obaveze naknadnog odgovaranja za ocene ili nekakvih polaganja. Ostali mogu da se preorganizuju već prema potrebama. Maturanti srednjih škola koji su imali organizovana putovanja u inostranstvo moraće da zamene ta putovanja za Srbiju u dogovoru sa agencijama, navodi Šarčević. Ministar kaže da mogu da počnu i pripreme za proslavu maturskih večeri uz preporuku da se one organizuju od druge polovine juna. Malim maturantima sugerišem da proslave organizuju u školi ili u nekim od ustanova pri lokalnoj samoupravi, poput domova kulture. Malim maturantima se ne preporučuju restorani i hoteli, to ne priliči njima. Veliki maturanti mogu da organizuju proslave u restoranima i hotelima, ali ministar napominje da se i tu preporučuje da budu pristojni i da paze. Neka sami reše u sve mere bezbednosti koje važe. Ne moraju baš da prilaze blizu jedni drugima, kaže Šarčević.